Prekogranična saradnja i regionalni razvoj je nešto što je i sada veoma interesantno, naročito u trenutku kada smo pogođeni ekonomskom krizom COVID-a. U subotu u 11 sati će biti webinar na kome će prvo nas pozdraviti i akademik Stojadinović, koji s nama to godinama organizuje, posle toga još jedan akademik iz Pirota, iz Kalifornijskog univerziteta San Diego, akademik Krstić i gradonačelnik, načelnica okruga. Posle toga će predstaviti svoje radove uvodnim izlaganjima devet naučnih radnika iz različitih država sveta, koje su, zato što je ovo internacionalna konferencija, imamo i Ruse, i Grke, i Bugare, i Makedonce, i mogu da kažem da ćemo posle toga staviti na sajt zbornih radova, koji ima više od 70 radova koji su ove godine došli. Tako da veoma smo zadovoljni odzivom i rejtingom koji polako stiče sve bolji i bolji naša naučna konferencija.